zašto se to tako dešava i ko su ti ljudi koji rade na crno. Pa najčešće su to mladi, to su stari, to su ljudi koji su izgubili posao u procesu tranzicije, ljudi sa niskim kvalifikacijama, sa srednjom stručnom spremom. Ja bi to drugačije rekla, radno sposobno stanovništvo Srbije. Svi su oni ugroženi ovom pričom. I svima njima rad nije dovoljno dostojanstven. A zašto je to tako? Pa zato što imate suficit u radnoj snazi, zato što na vaše radno mesto, kako bi rekli, stoje još iza 10 koji bi rado uskočili. Zato što imamo loše sprovođenje zakona. Čuli smo, imamo samo 259 inspektora rada, a u Srbiji ima 180 opština samo. Možete onda da zamislite koliko po jednoj opštini imamo mogućnosti da inspektora rada imamo. Nezaposlenost je velika, želja za većom zaradom, poreske olakšice. Posledice su velike, posledice trpe svi nivoji. Trpi država, nema para u budžetu i u fondovima. Sutra ćemo doći do toga da mi koji smo sada radno sposobni budemo korisnici nekog penzionog ili daleko bilo zdravstvenog fonda. I sami ste čuli kako je naše zdravstvo ocenjeno od strane Evropske unije. Verovatno zato što u njemu nema dovoljno para. Zato što doktori ne mogu da rade i nemaju sredstva za rad. Trpe i poslodavci. Pogotovo oni legalisti koji redovno plaćaju svojim radnicima sve doprinose, izmiruju sve obaveze i poštuju sva prava rada. Jer postaju nekonkurentni u odnosu na njihove kolege koji ništa od toga ne plaćaju i naravno čiji su troškovi koji ulaze u cenu nekog proizvoda mnogo niži. I na kraju trpe radnici, to jest svi mi, jer imamo manje plate, nemamo prava na plaćeno odsustvo, imamo manje osnovice za penziju i puno toga, ja verujem, nema potrebe da vam nabrajam šta je sve to, jer sigurno sam da u vašem okruženju znate nekoga ili čak u vašoj bliskoj porodici koji ima takav problem. Znači, rad na crno, kao što smo rekli, nije problem koji mogu da reše 6 nevladine organizacije sa nekim projektom od godinu dana. Ali eto šta mi možemo. Mi smo poznati kao neko ko može brzo i lako da priđe i pokrene veliku grupu ljudi. I to ćemo pokušati. Pokušat ćemo da putem uličnih akcija priđemo što bliže građanima. Da ih pitamo koji su njihovi problemi. Šta to njih muči, da ih informišemo, kao što ste videli u ovim lifletima, imate telefone raznih službi koji se brinu o zaštiti prava građana, to jest radnika, da gde mogu da se obrate i potraže svoju zaštitu prava, da prikupimo svedočanstva ljudi čije su prava kršena putem portala koji ste videli ovde crno na belo, Facebooka, mogu da vam kažem da za mesec dana rada ovog portala ima desetina sakupljenih svedočanstava koje su inače anonimna, na Facebooku, na Twitteru. Naravno, u uličnim akcijama daćemo priliku ljudima koji nemaju dostup elektronskim medijima i socijalnim mrežama da svoje svedočanstva iznesu usmeno ili pismeno. Daćemo im i mogućnost da podrže našu akciju tako što će potpisati ovu deklaraciju, vi imate tu ispred vas, šta mi želimo da postignemo sa ovom deklaracijom. Šta mi možemo još, pored toga da informišemo, motivišemo građane, da pokrenemo veliku količinu ljudi, da se međusobno povežu. Jer klasično imate onu priču o jednom štapu koga je lako slomiti kada je sam i onome kada je svežan štapova koje je teže salomiti. Pored toga što ćemo prići direktno građanima na ulici, mi ćemo raditi i na lokalu formiranjem lokalnih koalicije i stvaranjem jednog socioekonomskog dijaloga. Vi ste ovu terminologiju čuli i to je vama poznato, to na nacionalnom nivou izgleda tako, kada čujete socioekonomski dijalog, obično ga prati i minimalna cena rada za naredni period. Ili eventualno novi zakon o radu ili novi kolektivni ugovor. To se dešava periodično, dešava se na nacionalnom nivou, a između tih rupa, da kažemo, socioekonomski dijalog
teško da postoji. Mi želimo da ga pokrenemo na lokalnom nivou, da okupimo udruženja građana, da okupimo same građane, sindikate, institucije, preduzetnike, one legaliste, a volela bih da vidim i one druge. Znamo da na lokalnom nivou ove politike ne mogu da se menjaju, ali mi na lokalnom nivou možemo da vam iznesemo priču koju ćete doneti do vrha vlasti i da pokrenemo celokupnu jednu inicijativu i da u fokus donosioca odluka stavimo potrebu rešavanja ovog problema. Da, brinućemo i o nezaposlenima, a to je njih 20% i do 30%, ali dajte da vidimo šta se dešava sa 70% ljudi koji rade. Da li oni rade dostojanstveno? Zato smo pokrenuli ovu akciju. Želimo da imamo dostojanstven rad za svakoga. I 21. koristim priliku da vam najavim da će u Nišu biti prva ulična akcija. U toku trajanja projekta biće tri različite teme. Prva tema koju ćemo mi ovom akcijom pokrenuti je rad na crno. Akcija će se odviti 21. u četvrtak u 18 časova na platou ispred tržnog centra Kalča. Ja vas ovom prilikom sve kao novinare, a drugo kao radnike i građane ovog grada pozivam da se priključite našoj akciji, da ostavite svoje svedočenje, svoj trag, jer ćemo tom prilikom sakupljati i svedočena građana i deklaracije koje će podržati našu inicijativu. Hvala vam puno. Hvala Snežana. Dolazimo do vaših 5 minuta. Pitanje i odgovori, izvolite. Pre nego što kolegi iz elektronskih medija uzmu iz Narodne novine Niš. Ne može. Nema prepreke. Kada će biti rezultat kampanje? Ko finansira i koliko to košta? Ja bih ovom prilikom želela da prenesem odgovor na to pitanje moje koleginici Bojani Ružić, koja je koordinator ovog projekta i koja dolazi takođe iz Fond centra za demokratiju. Bojana, izvoli. Može li mikrofon? Može mikrofon. Odgovarat će i neki drugi članovi koalicije. Pitali ste samo kojim redosledom, je li bitno? Rezultati će biti ukupne kampanje, odnosno celokupnog projekta u februaru naredne godine. Rezultati istraživanja, odnosno analize, preporuke, rada inspekcije i prekršajnih sudova će biti negde u februaru. A što se tiče finansiranja, ovaj projekat je podržao USAID preko Instituta za održive zajednice i iznos projekta je $200.000. Za sve šest organizacije. Da, za šest organizacije. Ukupno. Hvala Bojana. Još neko pitanje? Da li možete da uzmemo izjavu prvog gospođa iz inspektorata za rad? Ja bih voljela da nam kažete ono što ste i rekli malo pre, znači na terenu. Ko su ljudi koji najviše rade na crno, u kojim branšama? I malo da ih popišete, kao što ste malo pretvorili, ali kraće. Dobro, ja ipak nisam tema ove konferencije za štampu, znate, mislim, tako da sam se nadala da neće biti pitanja za mene, jer ja sam ovde ipak samo podrška, ja znam da vas to zanima, ali evo, reći ću vam, znači, samo sekund, jedan, daću vam brojke. Ja imam tu i po delatnostima, gde je najveći broj zaposlenih, gde je najveći, samo sekund. Ne, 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 to mi je tabela, tabele su, mislim. Evo ovako. U periodu od januara do maja ove godine najviše lica zatečenih na radu na crno sa kojima je zasnovan radni odnos je bilo u oblasti prerade drveta, u oblasti ugostiteljstva, smeštaja i ishrane i imamo u oblasti trgovine na veliko i malo.
Naime, najveći broj nadzora je i vršen u ovim oblastima, i u oblasti građevinarstva, ja se izvinjavam, tu imamo 7,44% lica sa kojima je zaključen ugovor o radu. Znači, tu je izvršeno i najviše kontrola u ovim oblastima, najviše se kontrolišu građevinarstvo i trgovina, kao i oblast usluga. Najmanje lica zatečenih na radu na crno imamo u oblasti zdravstva i u oblasti obrazovanja. Tu je situacija najčistija i jako, jako, jako mali broj ljudi. Najviše rade na crno, to su mladi nekvalifikovani ljudi, zatim to su ljudi preko 40 godina starosti koji su nezaposleni i to su lica koja su ostvarila neko pravo na određenu socijalnu davanja, mislim, po osnovu zakona o zapošljavanju i zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju. Znači, to su korisnici porodične penzije, korisnici koji... Znači, ne mogu da rade po ugovoru o radu, mada sada idu izmene zakona i to će se regulisati, taj deo priče, isto kao i lični penzioneri koji su navršili svoj radni vek mogu da rade po ostvarivanju prava na starosnu penziju. Kome idu korist ovaj rad na crno, ko mislim, ko najviše od toga dobija? Ja mislim da najviše dobijaju poslodavci. Zaposleni lice koje radi ne dobija, država ne dobija, znači samo poslodavci koji tako angažuju lice koje rade. Ako ja samo mogu da dodam, ja se izvinjam za recite. Ali to je kratkoročno gledano. Kratkoročno je gledano, ovako ću da vam odgovorim, znači to je nešto što on trenutno ostvaruje kao preduzetnik, kao poslodavac, čiji je radni vek 30 godina, 40. A nakon toga će biti on korisnik raznih fondova u koje nije uplaćivao. I njegova deca će koristiti fondove u koje on nije uplaćivao dok je ostvarivao to neko svoje pravo da bude poslodavac. Treba razmišljati dugoročnije.